pokretu je budnost. U pokretu je budnost. Trebam te. Trebaš me. Trebaš me. Trebaš me. Trebam te. Trebaš me. Trebaš me. Trebaš me. Trebam te. Trebaš me. Trebam te. Trebam te. Trebaš me. Trebaš me. Trebam te. Trebam te. Trebaš me. Trebaš me. Trebam te. Trebaš me. Trebaš me. Trebaš me. Trebam te. Trebaš me. Trebam te. Trebaš me. Trebam te. Trebaš me. Trebaš me. Trebam te. Pomozi mi! Ne napuštaj nas! Ne ostavljaj nas! Ne napuštaj nas!